Nakon velikog interesovanja za prošlogodišnji muzički događaj upriličen u čast Mikija Jevremovića, jednog od najvećih pevača zabavne muzike ikada, večeras od 20 sati biće organizovan još jedan koncert na kome će nezaboravne pesme velikog umetnika izvoditi valjevski muzičari. Organizatori ove muzičke svečanosti su Ustanova Abrašević, u kojoj je Miki otpočeo svoju neverovatno uspešnu, dugu i bogatu karijeru, i ovdašnji Centar za kulturu. Ko nastupa ove godine i šta publika može da očekuje večeras, pitam direktora ustanove Abrašević, Miloša Smiljanića. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, pozdrav tvojim gledalcima. Hvala ti na pozivu. Moram da kažem da smo ovu tradiciju sa Mikijem otpočeli one godine kad nas je Miki napustio, da smo prošle godine u novembru pravili taj koncert koji je bio vezan za 5 godina njegovog odlaska, a ove godine smo se negde, tad smo se u stvari dogovorili da svake godine krajem marta pravimo koncert u čast Mikije Jevremovića. Miki je rođen 27. marta, ali pošto je to Svetski dan pozorišta i mi tradicionalno imamo predstavu za Svetski dan pozorišta, ne možemo, ta 27. marta 1941. Mislim, to rodio se na jedan istorijski datum i ostavio trag u istoriji. Tako da kažem, dogovor je da svake godine u martu pravimo koncert Mikije Jevremovića, za koji je ogromno interesovanje. Ja moram da kažem da su skoro sve karte podeljene, ali naravno, kogod bude došao, pustit ćemo ga unutra, bit će sigurno 100 ljudi koji će stajati sa strane, kao i prošli put. Veliko interesovanje, pogotovo neka moja generacija, starije generacije koje pamte Mikija, ali ne smemo zaboraviti da je Miki bio balkanska zvezda, da su postojali džokisti, mikisti, da je neko koga je cela Jugoslavija stara volela i da je on bio dobrodošao i u Splitu i u Hrvatskoj, bilo gde u Sloveniji. I mislim da je najmanje ovo što mi trenutno radimo, i što se sećam. Ono što mene ljudi ponekad pitaju, odakle je Abrašević u toj priči? Uopšte o prolećnoj sezoni o kojoj ćemo pričati. Pa negde Abrašević sa svojih 118 godina je iznedrio 99, da ne kažem 100%, 99% umetnika ovoga grada. I ta veza koju mi imamo, da naši bivši članovi se uvek rado odazovu, a to je ogroman resurs za nas. I ova priča sa Mikijem, ono što si ti pomenula, Miki je počeo kao solista Hora Abrašević, kasnije je napravio sjajnu karijeru, i tako ćemo i otvoriti koncert. Deči i omladinski hor, koji je prošle godine obnovljen pod dirigentskom palicom Ane Tomić-Kondić i Nikoline Ninić, će sa Duletom Lušinom, koji će u neku ruku biti domaćin večerašnjeg koncerta, otvoriti koncert pesmom, naravno, Valjo voljeni grade, koju je Miki otpevao 80. godine kad sam ja završavao gimnaziju sa Horom Abraševićem, Horom gimnazije tada. I posle toga će se ređati neki naši valjevci koji su i bili na prošlom koncertu, a neki nisu. Ja moram pročitati, znači, naravno, bit će Jelena Jevremović, će pevati 2 ili 3 pesme, bit će Zoran Jevremović, Miki je brat, i on će pevati, prošli put nije pevao, sad će pevati 2 pesme. Tu nam je Goran Pavlović, Abdula, čuveni Dule Đuričić, Aca Tomić, Dule Urošević, Teodora Janković, Dimče Milovan, Jaca, Vlada Selkov. Koncept je, ideja je u stvari da svaki put imamo drugačiji koncept. Prošli put smo imali koncept da je svako od izvođača obezbeđivao pratnju za svoje pesme. I imali smo ono, ako se sećaš, kafanu i tako, bila je, sad će i scena drugačije izgledati. Ove godine je to ideja da imamo bend koji će voditi Uroš Ranković, naš poznati Valjevac, Mare Tanasković, Oliver i Doksas, Igor Doksas u bendu, i to je jako dobro zvučilo sinoć na probi. Oni će ispratiti celu ovu priču. Birali smo neke pesme koje su, Miki ima mnogo hitova, birali smo neke pesme koje su poznate, ali neke koje nisu. Ideja je da svaki put ispromovišemo neke pesme
koje nisu toliko popularne, a Miki je jedan od pevača, na kraju krajeva je zato imao tu karijeru, jedan od pevača koji jako vodio računa o tekstu, o melodiji, o harmoniji, o aranžmanu, i to se vidi. On je radio sa najpoznatijim kompozitorima i aranžerima tog doba, ali sam je bio veliki kompozitor i tekstopisac. Tako da ideja je da u godinama koje dolaze neku vrstu legata Mikijevog mi održavamo, i ono što sam ti malo prerekao i ono što je meni jako drago i ono čime se ja jako ponosim je da svi ljudi koje smo zvali su na prvu rekli da hoće, da nikom nije palo na pamet da traži neki novac za to, da je svima velika čast, da je ta atmosfera već sinoć na generalnoj probi se negde osetila, i mislim da je jako važno da kad se nešto pravi, da postoji ta dobra energija i da je nekom stalo da to uspe. I svima je stalo da to uspe, i ja zato nemam ni milimetar sumnje da će to biti večeras sjajan koncert. Kažem, uradili smo sve što je bilo do nas, interesovanje je ogromno, što nam je jako drago, a naravno Miki to zaslužuje, i mislim da će ovo biti još jedan od onih koncerata koje Abrašević radi, o kojima će se u narednih dana pričati. Mi ćemo to naravno i snimiti, kasnije objaviti na YouTube-u. Prosto za one koji ne žive u ovom gradu, jako puno dobrih poruka sam dobio kad smo radili taj novembarski koncert, i mislim da je to jako važno danas, a ako se to negde ne zabeleži, ne ostane negde na internetu u bilo kojoj formi, brzo se zaboravi. Ovakav koncert zahteva ozbiljnu pripremu. Potrebno je uklopiti dosta stvari tu, okupiti ljude koje, dobro, raduje to što nije problem da ih okupite, nije problem da se oni odazovu pozivu i da rado dođu tu. Treba pažljivo osmisliti repertoar i napraviti celu tu koncepciju. A da li je teško u smislu, pošto ga znate i svi oni koji ga znaju, da odrade to da bude na visini zadatka, da bude stvarno dostojno njega i sećanja na njega? Pa ja moram da kažem da je Miki bio, pored svega ovog što smo rekli, vrhunski pevač. I da nije bio takav, verovatno ne bi napravio tu karijeru. I da je vrlo teško pevati Mikija. Tu sem Dimčeta, koji je negde na Mikijevoj razini, koji je legenda Valjeva, svi ostali Mikija donose na svoj način. I to jeste suština. Teško je naći sad 10 ili 15 pevača koji to pevaju tako kvalitetno. Ali u drugačijem aranžmanu, sa drugačijim prilazom, to onda dobija na nekoj širini, i mislim da je dobro, kao neko ko se između ostalog bavi tim, bitno je da svako donese svoju emociju i da svako izbaci to iz sebe na najbolji mogući način. Kažem, vrlo je teško pevati Mikija originalu, ali u pitanju su pevači koji znaju svoj posao, i ja kažem, ono što sam čuo sinoć na probi, ja sam prezadovoljan, i mislim da je to put. Mislim da je to put, da ne treba se strogo držati forma, intonacija i svega toga što je Miki imao, ali da je važno da svako od njih da svoj maksimum i da to bude pitko za publiku koja će gledati. Kažem, ja nemam dilemu da će to biti tako. Bili ste deo organizacije, odnosno učestvovali ste u organizaciji prvog koncerta koji je organizovan u njegovu čast, onda se to u novembru prošle godine ponovo obnavlja, i pratili ste kako sve to teče. Možete da se vratite u tu godinu kada je organizovan prvi i da malo uporedimo kako je to bilo tada? Sigurno sam da je taj prvi imao određenu težinu. Da, ideja kada se Miki napustio, ja volim da kažem tako, ne volim da kažem ovu jednu drugu reč koju ljudi koriste, ja sam tad bio direktor Centra za kulturu i negdje sam osjetio potrebu da grad, kao grad, to na jedan dostojan način
isprati Miki. Ono što ja moram da kažem, malo pre sam zaboravio, sve ove koncerte, evo sve što radimo, pravi grad Valjevo. Ja sam čovjek koji vodi jednu ustanovu, ali bez sredstava je, koje nam je grad odobrio, ja se stvarno zahvaljujem njima, ovoga ne bi bilo ni koncertne sezone, ni svega onoga što će slediti. Znači, neko je tamo u gradu prepoznao da je to nešto što vredi i odvojio sredstvo. Mislim, mogu ih je odvojiti za neke druge stvari. Kažem, i tad smo mi po samoj temi, po samom trenutku uradili ono što je i bilo normalno. Svi Valjevci, svi uspešni Valjevci koji su napravili neke karijere su bili tu. I Željko, i Milan iz Nevernih beba, i pokojni Igor Starović, bio i Boris Bizetić. Prosto smo se trudili da sve te ljude iz njegovog benda i one koji su bili bliski sa Mikijem tada dovedemo, i mislim da je to bilo prvo pun pogodak. Teško je sad pričati o tome, pun pogodak ili ne, ali da je bilo dostojno Mikija. I mislim da je teško ponoviti to, mislim, možda ćemo u jednom trenutku na nekom jubileju ponovo okupiti tu ekipu, ali ono što je naša ideja i što je moja ideja u suštini je da Mikije treba da pevaju ljudi koji žive u ovom gradu, da promovišemo i njihov rad i njih kao umetnike, jer malo pre smo pričali, ima puno ljudi koji sviraju u nekim klubovima, u nekim kafićima, kafanama, za koje oni koji ne dolaze u te kafiće i te kafane ne znaju da pevaju, a ima ih mnogo i mnogo su kvalitetni. I mislim da ćemo se u tom pravcu kredati. Mikija dobro pamtim, on je muzika moja mladosti, kao neko koji je iz Zabraševića uvijek bio veza sa Zabraševićem. Miki je prvi od Valjevaca insistirao na promociji Valjeva i svog grada, i kažu mi napravio Valjevo vojni grade. I Zabrašević je pratio Mikija na svim velikim koncertima od tih 70. godina koja znam, znači Dom sindikata i Sava centar, uvek je tu bio Zabrašević. Da li je to bio folklor, da li je bio grupa pevača, hor, da li je bio orkestar, na kraju kraja s Mikijem su svirali Valjevci. Tako da je ta veza Zabraševića i Mikija bila dvostrana. Mi smo imali neku vrstu reklame, a on je znao da u Zabraševiću ima kvalitetno uporište, i kažem, on je neko koga naravno vreme počinje da radi svoje, ali neko koga istorija pamti. On je toliko dobrih pesama napravio da čak i oni koji ga ne vole ne mogu da kažu pa ne znam ja poemiki. Mislim, to je velika stvar, i jedan veliki šarmer, jedan fini gospodin, neko ko je imao sve te manire koje mi kao Valjevci želimo da predstavimo. Neko je kaže, on je Valjevac. Sa ponosom kad se kaže, onda se kaže, to je Mikija Vremović. I kažem, ono što sam malo prepomenuo, svugde u Jugoslaviji, na ovim prostorima je bio i ostao gospodin. Ovaj koncert, odnosno ovi koncerti su samo jedan od načina da se čuva sećanje na njega. Ima li plana i priče, odnosno razmišljanja u tom pravcu da se na još neki način mlađim generacijama ostavi ta tradicija i ta nit da se čuva sećanje na njega? Pa evo, mi smo planirali ove godine, pa nismo zbog neke guše uspeli. Ideja je, Miki je, u stvari njegov brat Zoran je, meni kad sam bio direktor Centra za kulturu, doneo nešto tih njegovih zlatnih ploča od ploča, i mi smo napravili tu vitrinu u Centru za kulturu, pored koje svi prolaze, znači kogod dođe i krene na scenu, prolazi pored nje. Ideja je da možda sledeće godine napravimo i tu neku izložbu, da malo i na taj način skrenemo pažnju na ogroman broj prvih nagrada. Ja sad ne znam, ali to su na stotine prvih nagrada na festivalima, na te zlatne ploče koje su u to vreme bile
odraz kvaliteta i nivoa na kome si, jer trebalo je prodati 100.000 ploča, kasnije i kaseta, a Mik je to bez problema, čak i preko milion sa PM je dostigao. Tako da, ideja da ljudi vide i te zlatne mikrofone koje, možda ćemo ih večeras, nismo sad, vidjet ćemo tehnički, možda izbaciti na neki stoči da ljudi malo vide kako izgledaju te zlatne ploče i sve to. Treba za neke takve stvari treba duža priprema i treba sve to osmisliti. Kažem, mi sad radimo, ne mogu da kažem ad hoc, ali radimo u skladu sa svojim resursima i svojim mogućnostima, ali ono što smo malo pričali, sigurno je da Miki zaslužuje da ima, on ima neku ulicu tamo na periferiji, da ima ulicu ili trg u centru, ili Dom kulture, Joksimović je predložio Željko, da se Dom kulture nazove Miki Vremović. I to bi, ja mislim da niko ne bi imao ništa protiv da Centar za kulturu nosi njegovo ime, jer postoje ti neki ljudi koji su ostavili takav trag da što neko rekao, ne smije da se pomenu sedeći. I to je, kad bilo gde u Srbiji kažete Miki Vremović, svi znaju. I to su neka opšta mesta i opšte kategorije. Sad da proširimo malo priču, videli smo se, odnosno mi smo pratili koncert Tvoje ime je ljubav i zaista veliko interesovanje je izazvalo to među Valjevcima i tada smo čuli najavu da je planirano da će u toku godine biti organizovani slični koncerti, odnosno svaki će biti jedinstven, imaće svoju koncepciju, ali prosto da imate u planu da pravite seriju koncerata. Kako je to zamišljeno i šta Valjevci mogu da očekuju? Pa moram da kažem, sad je to ekskluziva. Ja sam imao razgovor sa gradonačelnikom i on se složio. Ideja je da tokom jula i avgusta ili krajem juna, vidjet ćemo sad termine, neku vrstu najave tešnjarskih večeri pravimo sa pet koncerata na pet lokacija sa različitim žarovima. Tako da ono što mogu da kažem, da će jedan koncert biti u Kolubari 2, što malo je malo nekim ljudima čudno, ali ja mislim da će to biti super, s obzirom da planiramo ti koncerti budu od 7 do 9, onda će neko moći da pije pivo s terase, da sluša, kome se bude slušalo, može da siđe tamo. Ispred zgrade Radio Valjeva će biti jedan koncert, je planiran da bude ispred Muselimovog konaka, jedan ispred Centra za kulturu na platovu ispred bioskopa i jedan na trgu. Ali ne na trgu kao što sad prave, nego ćemo malo izaći napolje. Da prosto ljudi, kažem, ko nije voljen da sluša, prosto prođe, aha, šta je to, okej. Ideja je da to bude pet različitih koncerata, koncepcijski, stilski, znači imat ćemo pop veče, imat ćemo rock veče, imat ćemo jazz veče, imat ćemo starogradsku, staronarodnu muziku i imat ćemo onu unplug varijantu Balaševića i tako nešto. Tako da, ja ne bih da otkrivam ko će pevati, imamo spisak ljudi koji će to raditi i ideja je ono što smo s gradonačelnikom negde se složili, da tih pet koncerata zatvori tešnjarske večeri, znači da svi ti koji su bili ne s celim repertoarom, ali delom repertoara nastupe na tešnjarskim večerima i na jedan takav način zatvorimo tešnjarske večeri. Mislim da će to biti jako interesantno, mislim da je ona priča s kojim sam ja i sa Nešom Patjarovićem nekoliko puta razgovarao i koju ćemo možda ove godine uspeti, sa tim Valjevskim kulturnim letom. Nekako svedoci smo da kad dođu tešnjarske večeri u grad se sjate ljudi sa raznih strana, ne može da se prođe, napravi se ogromna gužva, sve miriše na pljeskavice, ja volim pljeskavice, ali mislim, prosto napravi se taj neki vašar koji u senci tih velikih koncerata prođu neke i ozbiljne izložbe, neke književne večeri, neki drugi programe. Ideja je da Valjevskim kulturnim letom mi promovišemo sve to, a onda da tešnjarski večer bude tih par koncerata koji bi bili veliko finale. I mislim da je to negdje realno. Ono što smo s početka pričali, Valjevo je grad jako talentovanih ljudi, jako velikog broja umetnika i mislim da mnogi od njih su negde nezasluženo skrajnuti, o njima se ne zna, imamo toliko dobrih, kažem, i slikara i glumaca
i pevača, igrača, muzičara. Tako da, to je u stvari razglednica Valjeva. Ono što smo, ljudi su razglednice jednog grada. A ako vi imate ljude s kojima ćete se ponositi, kao što imamo recimo Miloša Teodosića, mi su kao, a pa, no je naš. To je slika grada i po tome nas poznaju. Neće nas poznati po nekoj budali, po nekoj barabi, nego će nas poznati po tim ljudima koji su se ostvarili, koji su počeli ovde, rodili se ovde ili ceo život kao Matija Bećković, se vraćali u Valjevo, iako nisu odavde. Tako da, kažem, Valjevo ima tu tradiciju, ima jednu Desanku, ima Nikolaja. Mislim, to su stvari koje ima taj Lelić o kome pričamo, ima Avu Justina Ćelije. To su stvari koje mi negde, ajde, kao to je uspjeh, imamo Tešnjar, to sam zaboravio. Mislim, to su stvari koje nema niko. Koje nema niko i neće ni imati. Jer, pričali smo nešto o Tešnjaru, sad da ne širim temu, ali ja se bavim tim i radim sa svim produkcijama. Ne postoji u Srbiji ni jedna lokacija koja ima tu dužinu i koja može da oslika sve do 60. godine prošlog veka. Ja sam sa produkcijama s kojim radim, oni su fascinirani. Evo, mi smo sad Vreme smrti snimali Leskovac, Niš, Valjevo i ne znam koji četiri grad, sve u Tešnjaru. Mislim, koji je s jedne strane zapostavljen, da ne ulazim, mnogo je problema ima, ali nešto sam sa gradonačelnikom na tu temu pričao, mislim da će se neke stvari pomeriti. Ali to su stvari na koje mi treba da pucamo. Imamo te ljude, imamo taj Tešnjar, imamo Tešnjarske večere, imamo Čvarkijadu, imamo, bez da kažem, bilo šta skrajnemo toga. I to su stvari koje su razlednice ovog grada. I to je nešto po čemu oni kao, idemo u Valjevo, to je onaj grad. A ne tamo, ne znam šta ima u Svilajncu, mislim, sad ja lupam, šta se tamo dešava, mislim, ko živi tamo. Znači, neću, što bi otišao u Svilajanc, mislim. Mislim postoji dobra energija, mislim da neki ljudi koji se, ne mogu da kažem povukli, ali prosto pred najezdom ovih novokomponovanih trendova, bogataša i svega toga, negde shvativši da ne igraju tu utakmicu, negde povukli više u neku mirniju zonu, konforniju zonu, bave se porodicom, bave se svojim poslom i nije im stalo toliko do PR-a. Mislim da su to ovi ljudi koji će večeras doći, da su to ljudi koji dolaze na programe koje mi radimo. Ja moram da kažem, Avrašević kao ustanova sve svoje programe ovog tipa daje besplatno. Grad obezbeđuje sredstvo, onda ne bi bilo u redu da mi naplaćujemo. Avrašević je ustanova koja ni članarinu nema, znači kod nas svi pevaju, igraju, sviraju gratis. I mislim da je to odluka grada da Avraševiću dodeli status ustanove bila na mestu, jer prostor u kome mi radimo je u centru grada. Mi smo sad imali neke radove, malo pre smo pričali na tu temu, sredili smo tu slačionicu, sredili smo fundus, sređeni kluba Braševića. Kluba Braševića koji je kultno mesto u koje su sedele sve najveće zvezde koje su dolaze u Dom kulture i koji dan danas dolaze. Znači, prosto, to je isto neko gledalo Valjevo kad neko dođe pa kaže, vidite kako je sređeno, kako je fino, namještaj, toalet, ja, vidite, ovo je lep grad. Jer svi, kažem, svi kad prođu, dođu u tu zgradu i prođu do scene, vide jednu sliku Valjeva. Mnogi od njih nemaju ni vremena da obiđu grad, nego dođu pred predstavu, pojave se, odrade i odu, ali mogu da vide da žive u jednom gradu koji ima stila, koji ima taj zavidan nivo kulture. I ono što sam ja uvek govorio, Valjevo je uvek bilo i dan danas je jedini grad u Srbiji koji nema kompleks Beograda. I mi se tim hvalimo i treba da se hvalimo, jer mislimo da smo dovoljni sami sebe sa potencijalom, sa ljudima, sa umetnicima, sa običnim ljudima koji rade kvalitetno svoj posao i nema razloga da niti da nešto žurimo u taj Beograd. I mislim da je sigurno najmanji procenat ljudi koji odavde odu i ostanu u Beogradu iz koje kakvih gradova iz Srbije jedva čekaju se dok Beograda uzimaju kartu u jednom pravcu. Kod nas to nije slučaj. Tako da,
Vraćam se na početak. Mi treba da negujemo kvalitetne stvari. Moramo da u svom kriterijumu koji Abrašović ima, posao moraju da rade oni ljudi koji su to kvalifikovani. I to je osnov svega. Ako vi imate dobrog dirigenta, onda ćete imati dobrog pevača. Ako imate dobrog šefa orkestra, on će naučiti tu decu. Ako je to zbrda zdola, to nije to. Suština cele priče, mi nikad ne znamo, kad neko dođe da peva o te deci, da li će on postati Željko Joksimović ili Miki Jevremović. Ali smo tu da budemo taj vetar u leđe, što Željko ume da kaže, pomoć na početku se duplo računa. Da u početku damo vetar u jedra, pa sad kako to ide? Mnogi se ne ostvare, ali ono što je jako važno i ono što ja gledam kroz sve ovo što radim i Abrašić, mi moramo da shvatimo da naša misija je ne samo da pravimo umetnike, nego da gajimo publiku. I to u ovoj zemlji se negde preskače. Znači, ja nemam ništa protiv školstva i svega toga, ali sve škole bi morale tu decu da dovedu u sve ustanove, da vide kako radi arhiv, zavod, ne samo biblioteka, nego sve, da dođu u Dom kulture da prođe, vidite, ovo su šminkarnice, ovde se šminka, ovde se ovo diže. Da deca to vide, da ih dovedu u pozorište, kaže, deco, ugasite telefone, ne možete sa kikirikijem i sa ostalim doći, ovde se ovo sluša, na kraju se pljeska, da imaju tu neku opštu kulturu, jer bez toga, bez negovanja publike nema ništa. U Valjevu postoji 300-400 ljudi koji dolaze na sve predstave. Ostali kad stignu ili kad je nešto veliko pa da bi bili viđeni. Ali gajanje publike je misija koju su zapadne zemlje davno uvele. I to je, ja ću navesti primjer u Holandiji, u kome recimo oni od generacije od 1000 dece upisu 800 dece u muzičku školu. Naravno, od toga 90% nije ni talentovan. Ali oni prođu to, oni će za ove najbolje naći najbolje profesore, naći načina da ih otvore. A ovi će kroz to školovanje zavoleti klasičnu muziku, pa će otići kao gledaoci. I mislim da je to u stvari krucijalna stvar. Ovo što mi radimo i sa Mikijem i sa ostalim, nije samo da se mi setimo Mikija. Mi se njega sećamo svaki dan. Svaki dan možemo da čujemo tu pesmu. Ali da neki novi klinci otkriju Mikija i da kaže, vidi kako je nešto fino, kako je nešto lepo, kvalitetno, ugrađeno pre 50 godina. A ne radi se danas. Hvala mnogo na ovom razgovoru i puno sreće večeras na koncertu i da ih bude još i da budu uspešniji, naravno, svaki od prethodnog. Pa hoće, ja se zvijam, ukrašću ti još minut. Znači, mi smo krenuli sa tvoje ime Ljubav. Mm-hmm. Imali smo posle toga još jednom reći da me voliš koncert rock balada. Miki je treći u nizu i ja ću obradovati one koji su me vukli za rukav kad smo imali još jednom reći da me voliš. Da kažem da ćemo na treći Uskrs u holu ponoviti rock koncert. Ovoga puta će to biti drugačiji koncept, drugačija muzika, Dule Perić, uglavnom će to biti EKV, bit će novi talas, bit će rock, znači nećemo ići u one mirnije stvari, nego ići ćemo u brže stvari i to ćemo, čim se završi ovaj koncert, već od ponedeljka krećemo da to planiramo i onda ćemo posle toga izaći napolje, ako da Bog, uveseljavati Valjevce i napolje. Biće za svakog po nešto, mi ćemo pratiti sve to, najavljivati. Hvala još jednom i vidimo se večeras u Centru za kulturu u 20 sati.